Беше то по Петровдан 1915 године. Добијемо ми писмо од Средоја из Београда. Извештава нас да је на Петровдан рођена краља Петра I одликом златном Караджорђевом звездом са мачевима. Послао нам је наредбу врховног заповедника и једно врло дирљиво писмо. У њему пише о одликовању. Препоручује да то писмо и наредбу чувамо. У писму, поред осталог, вели: «Чувајте ми ово писмо, па ако Бог да, да се рад заврши у нашу корист, оно ће ми бити успомена на ратне дане. А ако буде судбина, да ја погинем, знајте да уопште не желим свој млад живот дати за краље и отадбину и за ослобођење наше браће, која цвиле у ропству». А било је и они који су поносно одбили одликовања, јер се ситуација у земљи променила након рата. У знак протеста, што је краљ Александар Карађорђевић 6. јануара 1929. године заве у држави лични режим, диктатуру. Укинут је устав, распуштена Народна скупština, забрањен рад политичких партија, краљевина Срба, Хрвата и Словенаца преименована је у Југославију. Смењени челници власти, декретом постављени председници општина. Илија Баралић, свој орден војничке краљеве звезде са мачевима, вратио је владаоцу, свом ратном врховном комаданту. Вест о томе прострујала је брзином Мунје, не само кроз Драгачево. Противници краљевог режима су Баралићев поступак поздрављали, други су га осуђивали. Касније је овај догађај примирен, па је груди Илије Баралића и даље красила Карађорђева звезда. Nosilaca Karađorđeve zvezde iz našeg Drgačeva bilo je 37. 37 velikih i neustrašivih. Svi su bili seljaci. Preživeli su ratne strahote, a posle 1918. vratili se u svoja sela, obrađivali zemlju, negovali voćke i gajili stoku. Bili su izuzetno cenjeni kao ratnici. Zato ove godine jubileje i služe da se podsjetimo i ne zaboravimo. A ne smemo zaboraviti ova imena div junaka iz Drgačeva. Ilija Baralić iz Gornje Kamenice. Milosav Bogićević iz Krstaca. Budimir Davidović iz Goračića. Živan Dimitrijević iz Tijana. Mihajlo Đunović iz Zeoka. Ljubomir Kovačević iz Rtara. Miljko Kovačević iz Gornje Kravarice. Franko R. Kovačević iz Dučalovića. Novica Hovanović iz Rogače. Vojislav Guzmanović iz Kotorože. Vojin Lazović iz Luka. Janko M. Markićević iz Pilatovića. Sredej Milekić iz Donje Kravarice. Radomir Milikić iz Brezovice. Milić Milićević iz Lisa. Miloš Milojević iz Mirosavice. Tihomir Milosavljević iz Moglišora. Dragoljub Nedeljković iz Virova. Vitomir Pavlović iz Kotraža. Dragomir B. Lazina iz Guberevaca. Milovan Plazina iz Guberevaca. Stanimir Plazinić iz Guberevaca. Dragutin Ž. Protić iz Negriša. Sreten Protić iz Negriša.
Aleksa M. Radičević iz Kaone. Miloje Radičević iz Kaone. Vladimir Radojičić iz Trešnjevica. Milutin Raković iz Goračića. Krstomir Sretenović iz Rtinu. Radomir Stanović iz Gornje Kravarice. Radojica Stranjančević iz Guberevaca. Miljko Tanasijević iz Goračića. Radomir Cvijović iz Dučalovića. Svetomir Cvijović iz Dučalovića. Miladin Đoković iz Zeoka. Iz rata se nisu mnogi vratili. Ostali su da počivaju daleko od svoje otadžbine. Hrabro su položili svoje živote zarad slobode. Oni koji su se vratili, a nisu odlikovani najvišim odličima, također su veliki heroji srpskog roda. Iako im imena ne znamo, danas im se treba odati počast, jer to im dugujemo. Zato se poklonimo senima velikih i hrabrih ljudi koji su svesno išli u smrt zarad današnje slobode. Skroman doprinos nezaboravu dragačevskih divinaka dali su večeras i učenici Srednje škole Dragačevo, članovi istorijske i recitatorsko-dramske sekcije i naš hor. Čuli ste, između ostalog, stihove Nike Nikole Stojića i Slava Nikolića, ali i odlomke i verna svedočanstva zapisana u knjigama Dragačevo i njegovi sinovi, Milisava Protića. I Dragačevi ovenčani Karađorđevom zvezdom, grupe autora Nike Nikole Stojića, Joviše Slavkovića, Radovana i Zorana Marinkovića. U holu Doma kulture postavljena je izložba Međuopštinskog arhiva u Čačku, Dragačevci u Prvom svetskom ratu, a u organizaciji biblioteke u Guči, na kojoj možete videti naše Dragačevce, o kojima smo večeras govorili. Na kraju, poslušajmo još jednu hor Srednje škole Dragačevo.